Bum! I dobrodošli još jedan klip. Danas nećemo da se vozimo, danas snimam klip sve vezano za Sprint Apollo RX 250. Ili ti Orion Apollo, pošto Orion firma ga pravi, a Sprint ga samo uvozi u Srbiji. Pošto je bilo dosta komentara na videoklipovima, kakve su performanse, ovo ono, rekao je da ne odgovaram svakom zasebno, bolje da uzem da snimim jedan klip gde ću se lepo da ispričam kako i šta je. I lepo onda da vam pokažem taj klip i koga zanima nek odgleda do kraja. U suštini neke osnovne informacije, znači mašina je 250 kubika. Čekaj da vidite, ovde piše, možda se proveri. U stvari ovo je označenje CB02, a negde mi beše ovde isto. Nije ni bitno, tu je negde, može s druge strane. Mašina, sam znači agregat, se zove CB250, tako da znači ako vam trebaju neki delovi može se traži na AliExpress CB250 i tu može se nađu svi delovi. Onda što se tiče težine motora, to je 128 kg i ima 13 kW, a to je nekih 18 konja ili tačnije 17,43 konja. Dalje, što se tiče čega šta možeš da kažem performanse, dobro, 5 brzine ima, to standardno. Pa toliko od performanse. Sad što se tiče samog motora, znači nije loš, ja sam ga novog uzeo. On je tad bio negdje oko 1350 ili 450, tako nešto bio, nisam 100% siguran. I što se tiče same mašine, znači agregata, nikad nisam imao problem sa njim. Sad ide, maksimalna brzina je, kako kažu, nekih 130-135 km, ali ja ga nisam toliko vozio, zato što nema potrebe, mislim, toliko da se nabija u limiter, da se udara obrta i da se muči mašina kad ništa ne može dobijati osim da skršite mašinu. Sad što se tiče nekih loših stvari, prvo loše stvari, da ga izna... pa će ga poslije nahvalimo. Loše stvari su mu najpre hladnjaci, oba napred. Ja od kad sam ga znači kupio, možda sam već, čekaj da pomerim ovako volan da se vidi, već sam možda pa jedno 4-5 puta sigurno sam krpio hladnjak, a problem je u tome što se oni sa jedne strane drže ovde na dva šrafa, a sa druge strane su vezani samo ovde dole, na ovaj, i to je u suštini ova maska. I sad kad se drže tu noge, kad se to trese, kako evo ja mrdam masku, tako sve vibracije prelaze na hladnjak. I onda obično ova prva vertikala, možda i vidite, da vidi se ovde, ja sam je celu izvio da je ojačam, ali ta prva vertikala obično pukne. I isto se to dešava, čekaj da obrnem samo opet volan, isto se to dešava i sa drugim. Evo i tu isto izliveno. I u suštini ja sam time rešio. I ovde sam stavio gumice isto da se veže, čisto malo da ublaži ove vibracije. I kad se to napravi, u suštini to je to, ne bi trebalo da puca više. Drugo, dobro, ove standardne gume koje dolaze u Apollo, ja sam to odmah promenio možda posle 1000 km i uzeo sam, ovo su Continental, kako se beše zovu, Twist je model. Da, Conti Twist. Prva je 1080-17, a originalna je 110-70-17, a ovde je ista kao originalno, odnosno fabrička, to je 100, ne vidi se ovde, 130-70-17. Samo što je ova malo, uzeo sam kao sport varijantu i one su kao više izbočenije, što se i vidi dođu kao malo jajaste. I onda je gazeći sloj manji ovde, a zato kako skrećete, kako se navajute krivini je sve veći i veći. Sad dalje, što se tiče znači mašine, to je sve ok, tu nema ništa. Druga loša stvar je srednji amortizer. Sad postoje dve varijante. Prva varijanta je ova, koja nema gore roze
pa da kažemo vrh, nego je crn. I oni obično malo brzo propišaju, a propišaju zato što su im loši semenizi ovde koji se nalaze u ovoj čauri. I ja sam to rešio tako što je čaura ovde znači obrušena iznutra, ovde su, ne znam, u stvari vidi se ovde kao dve rupice ima pa klinovi probijeni kroz njih, a unutra su dva semeringa. Tako da on sad ima znači 3 semeringa i drži ulje. Ali opet, evo vidi se malo da masti, znači opet on malo prolazi, nije to baš to, ali dobro. U suštini vozi se i off-road sve, pa... ali drži, nije to toliko opasno. I... pa u suštini to je to što mu fali i ovako globalni problem je što mu se odvrću šrafovi, to sam imao na početku problem, ali rešenje je jednostavno da stavite, znači, svuda duple matice, tipa evo ovde. Duple matice, ovamo isto možda vidite, ovde što hladnjak drži isto ima 2 matice. Znači svuda gde mislite će se o šafi, uvek duple matice. Da, i što se tiče isto ovih nosača motora, evo ga ovde, evo ga dole, no vidite isto duple matice. Ovaj mi je puko i ovaj ovde. Znači to su sve novi nosači motora koje sam naravno uzeo neko jače gvožđe. Ono piše da je 8,8, ali očigledno da nije. Tako da eto i to je mu možda jedna falinka, ali u suštini sve to znači može da se sredi i nema problema. Sad ja što sam još, nešto sam menjao nego što mi je crklo pa sam stavljao drugo. Preprošle godine mi je otišao, ovde se nalazi relej za paljenje, znači to je kad pritisnete dugme gore da se pali motor, onda ovde se prespoji relej i onda se poveže struja sa alanserom da vrti. Znači kao prekidač električni, to mi je otišao, to sam uzeo od neki za 1000 kubika, čisto da drži struju dobro, da opet ne ode. I što sam još menjao? Menjao sam njegov lanac. Originalni lanac je, zaboravio sam kako se beše nešto zove, ali na R kreće i ima 3 slova. I mnogo se, znači, brzo tegne, znači, ja ga sredim, povučem točak nazad da se lepo namesti lanac, da ne landara i posle nekoliko vožnje, pogotovo ako neka off-road, on se već otegne. Tako da sam uzeo Didov lanac bez onih gumica, jer sa gumica je mnogo skup, a ovo je lanac 530, takav ide na one jake motore od 1000 kubika, kako se onaj zove, Hayabusa. Tako da su mnogo skupi, onda sam uzeo ovaj bez tih gumica i to i sasvim je odlično, znači nema šta. Sad što se tiče, mogu da vam kažem kako se gleda da li je dobar lanac. U suštini može treba da se sedne, ali ja sam ovde provalio, znači, da stavite položaj da gledate skoro, znači, ravno u ovo, da bude pravilno, ja mislim da sad pravilno gledam. I sad ovo kad gurnete, ne treba da ode iza ove šipke. Znači, meni je evo skoro, pa možda malo mu fali. Ajde be, fokus. Ali ne izlazi. Znači, možda bi markic trebalo se zategne, ali i ovo sasvim okej. Tako da je to dobro. Eto vam ga jedan tip kako to da proverite. Dalje šta bi mogao da kažem, lančanik isto nisam menjao, dosta sam isto prešao, oni su isto dobri. To gledate, znači ako su vam ovi zvezda, odnosno kao bodlje da imate to, znači da su već skroz istrošeni, da to nema ništa, posle toga se lome. Dalje što se tiče mašine, ove godine mi je otišao Bendix, to ste možda vidjeli na klipu, snimao sam, on se nalazi ovde. Ovde su namotaji za struju, magnet se skine i onda iza toga Bendix. A za one koji ne znaju, znači Bendix služi da kad palite motor, to u suštini okreće se samo u jednom smeru. I znači kad palite motor, alan se vrti, prelazi na zupčanike i onda krene da se vrti motor. Čim se upali, onda on se okreće i radi motor. I Bendix znači može samo se okreće u jednom smeru, odnosno kad alan se radi. Znači, to je to što se tiče ovih nekih loših strana motora. Ja za ostalo nisam ništa imao, znači sve ostalo ok, ništa nisam prepravljao.
Da, prepravljao sam isto što se tiče fara. Sigurno ko ima pola primetio da mnogo bije visoko. I prvo što vi ne vidite dok vozite, odnosno put, drugo što smetate ostalim učesnicima u saobraćaju. Ja sam to rešio, on ovde ima za podešavanje, ali to ničemu ne znači, to mnogo malo spusti. Tako da sam ja rešio tako što sam odvio ovaj šraf i ovaj sa druge strane i ovaj isto ovde i s druge strane. I onda vidite ovaj ovde, ne znam ja šta, pipuljka upada u ovu rupu. Ja sam nju izvadio i gurnuo donji deo fara, znači, ove sam skroz šrafu izvadio, ove sam samo otpustio gore. Ove su samo bili otpušteni. I onda sam samo gurnuo ovaj deo unutra i tu sam ocrtao rupe, izbušio nove i zategao. I praktično, znači, sad far kako je stojao ovako, sad je ovako ušao i tačno baca lepo i stvarno, znači, perfektno se vidi noću kad vozim i kad palim daleka, znači, odlično. To je isto dobra stvar da se uradi. I to je to, a što se tiče ostalih stvari, motor je u suštini dobar, znači bitno je samo da redovno menjate ulje i da ga održavate. Ja tipa posle svake neke duže vožnje podmažem lanac, obrišem ga i proverim znači sve šrafove. Najbitniji su ovi da vam ne otpadnu. U suštini proverite sve, svi su bitni. I onda nema ništa loše. Kako se menja ulje i koliko staje, ulje, evo ga ovde. To je tu se otvara i tu curi ulje. Ja obično skinem i ovu zaštitnu maskicu, kako se zove, od ove jake plastike, da je lakše dole curi i da ne prljam ovo. I sa druge strane se nalazi filter. Evo vidi se skoro novo ulje, nisam mnogo prešao. Ovdje se skine, filter je, pa napisat ću u klipu tačno kako se zove, ima ga u Motobike shopu da se kupi. I isto možete znači da kontrolišete nivo ulja ovde i ovde. Znači ovo otvorite i tu je ono štapče. U njega staje, ako znači lepo se baš iscedi i filter se zameni i ja stavim nekih litar 2, 3. Tako prilike stane. Ali ako se znači baš lepo iscedi. I naravno pre istakanja malo zagrejete motor, da se ulje tečnije da bude lakše da iscuri. I proveravate znači i ovde, ali ja ovo više znači koristim, ovo mi je nekako sigurnije. Ovde znači proveravam kada motor ispravi, znači ne na nogaru, jer onda se svo ulje se slije tamo, nego ispravim znači motor da bude u ravnom položaju ovako i onda proverim. To je to što se tiče ulja. Za gume sam rekao, za brzinu sam rekao, održavanje, ostalo sve što je dobro na njemu, pa dobro je to što, čeo sad dalje da ga vidite ovako, dobro je to što je lak za vožnju, jer on je samo 128 kg, to nije mnogo teško. U suštini ako se znači čuva izdržljive, može lepo da ide. Nije za neke visoke brzine, ali zato ima snagu, može dobro da povuče, čak dvoje, znači ako niste neki debeljani može lepo da izvuče, bez problema, ne osjeća se u suštini, a i ako ste debeljani isto može, pa se osjeti malo. I u suštini to je to, ja mislim da sam sve rekao. Pre 2 godine sam bio sa njim na moru i nisam imao nikakvih znači problema, prešao sam, to je u jednom smeru je bilo oko koliko, ima oko 450 km i pravio sam neke manje pauze, ali nikakav problem, znači nije bio uživanje, vožnja, sve za Crnu Goru, imate čak i klip. Tako da je stvarno odlično, ako ga čuvate naravno. Pa ne znam šta više mogu da kažem. Od dodatnih stvari ću da napravim novi klip šta sam sve dodatno pravio. Pošto ima tu nekih mnogo dodatnih stvari tipa drugi auspuh, ove na žbicama zovu se na engleskom spokes, tako nešto. Onda štitnici, hidraulično kvačilo i još mnogo toga tu ima, vamo gore USB. Ali to ćemo to ćemo u drugom klipu da ispričam sve šta sam ja dodao. Znači nije se pokvarilo, nego jednostavno dodatak.
A što se tiče ovog klipa, mislim da sam sve rekao. U suštini, ako ima znači još nešto da pitate, pitajte u ovom klipu. Da ne ponavljam u svakom klipu ono neko pita šta i kako. Tako da mislim da sam ovde većinu obuhvatio šta je zanimljivo za njega. I dobro da, mogu i da kažem što se tiče, ovo mi je, kad sam se, ja mislim, vratio čak iz mora od vibracija ovde na prslo i krenuo ovako da se mrda i onda čuka ovamo u cevku i čuje se ovako kako mrda. Ali ništa, tu samo 2 put sam pipnuo sa CO2 i to je sređeno. I još mu stoji SAI ventil, mislim da se tako ispravno kaže, to je ovo. On ima, pošto možda neki ne znaju, on ima posao da ubacuje, kada vi date gas, znači ova jedna tanka čečica je povezana, ide gore u karburator i vi kada date gas, on kad gore napravi vakum, ovde se otvori ventil i onda svež vazduh, ovo je filtr samo za vazduh, neki malecak, ovde znači uzima vazduh i ubacuje ga direktno u izduvnu granu. Ovo znači ide, sad ću da vam pokažem, ide ovde, tu, i ulazi znači ovde ulazi u suštini u glavu motora, ali tu je odmah izduv. A zašto ulazi svež vazduh u izduvnu granu? Zato što se ovde, tu i ovde nalaze katalizatori i da bi katalizatori čistili izduvne gasove kako treba i da bi oni isto bili, da bi radili, funkcionisali, treba im znači kiseonik. Sad ako ste skinuli to, a niste skinuli katalizatore, velika šansa je da se katalizatori zaprljaju i onda da vam zapuše cevku i da vam ne vuči, da vam pravi probleme. I da se naravno ovo mnogo usija. Oba. Znači ako nemate katalizatore, slobodno skinite i SAI ventil. Jer je nepotrebno, mislim, što će vam kad nema svrhe. I to je to. Vidimo se u sledećem klipu.